Dame i gospodo novinari, politika Srpske napredne stranke je politika okupljanja odgovornih ljudi oko nacionalnih interesa i oko svega što će život građana Srbije da učini boljim. Mir, stabilnost, ekonomski napredak su naši ciljevi i na tom putu očekujemo podršku dobronamernih ljudi kojima je Srbija na prvom mestu. Među one koji svojom javnom podrškom žele da podrže jednu takvu politiku spada i stranka Bolja Srbija, koja će danas kolektivno pristupiti Srpskoj naprednoj stranci. Sa moje leve strane je Dragan Jovanović, predsednik te stranke, više od dve decenije jedna od najuticajnijih ličnosti u Šumadiji, ali rekao bih i ne samo u Šumadiji, jer je stranka koju je do danas predvodio u 26 lokalnih samouprava imala vrlo zapažene rezultate i na izborima i svoje predstavnike u lokalnim parlamentima. Osim njega, ovde su i ljudi koji su predsednici opština, direktori, ljudi koji su činili sam vrh te stranke i oni će svi od danas biti deo jednog tima, jedne porodice koja se zove Srpska napredna stranka. Ja sam im veoma zahvalan na podršci, to pokazuje ispravnost politike koju vodimo, dakle politike koja okuplja, koja privlači ljude koji imaju samo jednu ideju, a to je, ponavljam, mir, stabilnost, ekonomski napredak i bolji život svih naših građana.